Evo da ispred udruženja Pirgos poželim dobrodošlicu na inicijalni sastanak povodom početka projekta koji je malo više o tome. Miloš, izvoli. Hvala, na mene pre svega da vas pozdravim i u ime čiji cilj da se u saradnji sa našom ciljnom grupom, dakle mladima, što je nije da im održimo predavanja i da dajemo neku teoriju, nego da pođeni koji oni imaju, tako da očekujemo tu i vašu saradnju i podršku. Građani radnog društva i sektorska saradnja i želimo da se projekta imati mogućnost za dalju saradnju i za implementaciju strategije koja će... To je tako ne, da ga nazovem, to je okvirni dokument koji treba pri usvajanju strateških dokumenta da se sagleda, odnosno da se ovi usklade. Mi smo, dok sam se ja bavio omladinskom politikom, imali u strategiji i se predavali za prednost mladih na različite načine. I kada, to što je gospodin Sretan pomenuo, kada što više projekata bude kako prema opštini,